To je pitanje. Čekaj. Tijana, rekla si da ti ova čaša sa jagodom asocira na ženu od sultana. Da. Da li znaš da mi napraviš tri sultana? Tri sultana? Ne, nemam ni jedno bilo. To je tri sultana, moja? Pa ne tvoja, neka tri sultana. Jeste. Pa tri sultana, bilo koja. Sultan Sulejman, kako nisi... Pa Sultan Sulejman i ne znam više nijednog, samo tu seriju sam gledala. Ne sad razmišljam o sultanima, razmišljam kako će muzika da mi bude. Pusti Sulejman, pozdrav. To je to. Hvala vama. Bubica. A Bubicu ja ponela na rođendan.